Kao što rekoh, ostajemo u svetu muzike i kada bismo nabrojali makar polovinu svetskih muzičkih zvezda koje je fotografisao tokom posljednjih 40 godina, ispisali bismo celu istoriju rock'n'rolla. Od Rolling Stonesa, Amy Winehouse, Iggy Popa, Annie Lennoxa, Erika Claptona, Davida Gilmora, preko jugoslovenskih muzičkih zvezda 80-ih do DJ-eva i MTV zvezda 21. veka. Svi su oni bili pred objektivom njegovog fotoaparata. Talentu da zapaže detalje, dodao je ljubav prema muzici, koncertima, fotografiji, filmu i napravio zaista veliku svetsku karijeru, ovekovečio jednu muzičku epohu. Naš, a svetski, Brian Rašić, jedan od najvećih rock fotografa, gosti jutarnjeg programa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Nikolina, i dobro jutro svim gledaocima, naravno. U Beogradu ste već neko vreme, možemo li sada da kažemo da ste u potpunosti naši? Pa ne, mislim, kako da kažem, tamo su mi deca, unuka, tako da je nemoguće da budem potpuno, ali sam nekako sve više naš, ne vaš, nego naš. Zadnjih nekoliko godina ja dolazim češće u Beograd i provodim duže vremena i prijemi. Jer nekad, kad sam ja odrastao, uvijek smo išli na more ili na zapad. A meni je sad divote, evo, poznajem Srbiju, ne znam, imam izložbu u Kraljevu, što je predivno. Mislim, manje su to izložbe, ali zove me ljudi, ja odem Kragujevac. I bukvalno nisam bio po Srbiji. I kada obilazite Srbiju, kada dođete ovde, sigurno da morate da se setite da ste odavde pošli, da ste odavde počeli i kako je sve to izgledalo. I mislim da je red, kada evo više od 40 godina rado obeležavate, da tako kažem, da se setimo i kako je to počelo. I negde sam zaista i pročitala da je prva vaša ulaznica za velike svetske rock koncerte zapravo počela od grupe Zeppelin, ali na jedan specifičan način, neki bi rekli ludost, ali sigurno hrabrost. Ja bih rekao dorčulski način. Mislim, nekako navikli smo da nema prepreka kad nešto poželiš, pa uz malo sreće može i da uspe. To je istina, da. Mislim, pre svega slušam ovako ovde, kako ste me najavili, to dobro to zvuče, nije loše, a kao da je neko drugi. Jeste svesni toga? Pa jesam, mislim, mogu da potvrdim da je sve istina. Ali nekako malo se izbuni čovjek kada je pričao o istoriji, pošto naravno gledamo u napred, ne u nazad. Mada te fotografije jesu istorija. Svakako, da, obeležili ste zaista jednu epohu i kad sam pomenula grupu Zeppelin, vi ste zapravo tada se predstavili kao fotograf džuboksa i ispostavilo se da niste baš tada bili u saradnji ili ste otvorili vrata. Da, to je kad zoveš kompanije ploče, predstaviš se. Naravno, to više nemoguće raditi, ali u to vreme ljudi veruju. Naravno, ja sam kasnije tek čuo da kada taj neko zove, oni kažu ok, ali oni zovu. Imali smo mi u to vreme Jugoton, pa PGP. I oni zovu i pitaju ko je ovaj. I mnogo godina kasnije sam saznao, ti ljudi koji to rade, rekli su, a kao oni ok. Znači da su kao da su verovali neko kog nemaju pojma ko je. I to mi je nekako otvorilo vrata. I naravno, onda kada ti neko pomogne, ja sam dobio krila i išao sam dalje i uvek sam nekako i vratio ljudima koji su me pomogli sa mojim fotografijama, saradnjom i tako dalje. I evo, najveća negde prekretnica, da tako kažem, je bila grupa Rolling Stones. I to je nešto što se najčešće pominje uz vaše ime. Sada ćemo i da pogledamo u čemu ste vi učestvovali. Vi ste ih videli zaista u svim mogućim situacijama. Njihov zvanični fotograf, vaša fotografija je bila na njihovom omotu albuma i kada pogledate, kako vama sad iz ove perspektive deluje sve to? Pa mislim, pre svega ima neke ponose. Ja gledam te odrasle ljude. Pre svega, ja mislim da su oni možda i jedini preostali, a definitivno stariji, da kažem, rock'n'roll band. Ja sam odrastao uz njih. I nekako kada dođeš... Mislim, ja sam njih, valjda, prvi put gledao 73. godine. 80-ih sam počeo da ih fotografišem, ali sam bio pres, normalno, kao i svaki drugi band. Dobio još par pesama, svi smo srećni, zadovoljni, idemo da je. Onda 2006. godine sa malim onim koncertom u Riju pred 2 miliona ljudi,
odatle i taj album uživo. Znači, jeste oficijalna ploča, ali nije ono ploča studijska, nego je uživo snimljena, gde su na naslovnoj strani moje fotografije. Ja sam dobio poziv tad za saradnju, to je da odem i da fotografišem taj koncert. Bilo je vatreno krštenje, kažem, mislim, ono, Rio. Ali ste ga uspešno preživeli i ono što jeste bilo vaše, da kažem, privilegija, dok su svi drugi fotografi mogli da fotografišu eventualno dve ili tri pesme, vi ste celo koncerte bili. Sada kada napravite u jednom koncertu koji traje 3-4-5 sati, pretpostavljam da napravite 3-4-5 hiljada fotografija. Pa nije, oni sviraju oko 2-2,5 sata možda u to vreme. Kako ih selekujete? Ta digitalna fotografija daje tu mogućnost da ne možeš pretvarno da razmišljaš kao ti analogni fotografi koji sam ja, tako sam počeo, da imaš 36 snimaka u aparatu i onda ti gledaš, čekaš da napraviš snimak. A s ovim digitalnim pričanjem dugme ima... Su bili teški za saradnju? Sad nas zanima svašta nešto što ste vi mogli da iskusite. Ne, nisu te. Znate, ja uvek kažem, mislim, što veća zvezda, to manji problem. Ti na početku karijere mogu malo da budu drčni, kao... Mada, da budem iskren, ja se ne sećam nekih neprijatnih situacija ili nešto. Jer... Jednostavno, mi radimo posao koji ja radim sa njima, oni rade sa mnom i to je sve u nekom cilju. Znači, pravimo publicitet, grupi. I svedočili ste zaista i početku karijere brojnih muzičkih ikona. Evo, malo pre smo pomenuli Taylor Swift. Vi ste bili na jednom od njenih prvih većih koncerata i to zabeležili. Više od 8000 koncerata ste slikali. Šta vam negde ostaje kao najjači utisak? Ko je možda bio na početku jedna osoba, na kraju druga? I kako to sve izgleda? Pa, da budem iskren, stvarno, kako sam već rekao, ne mogu, ja se sećam tih prvih susreta sa velikim ljudima poput Paul McCartneya i nekako, naravno, imaš te leptire u stomaku, nešto. Međutim, ti ljudi kao da znaju i oni se brinu nekako da bude lakše sve to. Ne znam, ja sam radio sa pokojnim David Bovijem. Ja se sećam, ono, ništa, on kaže, a, Brana, ajde, ovo, mislim, naravno, neke fotografije nastanu, ono, bukvalno u deliću sekunde. Ja sam imao saradnju sa njim i, ono, one to one, više puta. Ali on je uvek znao šta treba da radi. Maltene, ne moram ja ništa ni da mu govorim. Mislim, drugo je to kad nešto ti sad kaže, ajde, idemo ovo, ono. Kad stane Bovo ispred tebe, maltene, nezgodno je da mu bilo šta kaže, on sve zna. On ti da fotografiju. A šta je dobro za dobru fotografiju? Jo, pa ja to ne znam. To više ti koji gledaju fotografije. Pa, mislim, kompozicija... Taj trenutak, kod mene je dosta u pitanju baš trenutak, iako fotografišem... I pretpostavljam emocija koja ne može da se odglumi. E, pa to je to što ja hvatam te emocije, naravno. Tu ako gledamo te moje fotografije, svaka nosi neku emociju. I onda i sam izvođač kada vidi, oni sve znaju, mislim, koja je to pesma kada je slikano. Ja znam kada Kit... će da pravite neke pokrete koji su interesantni, njegove gitare, ovo. Tako da trudi se da uvatiš te, jer rekli smo, mislim, spomenuli se, ja sam veliki ljubitelj muzike i slušam muziku od kad znam za sebe, ono. I nekako, kada dođeš ispred tih ljudi, zaista oni ti sve daju. Jer nisu oni tamo radi mene, nego radi onih iza. A jeste planirali da sve to zabeležite? Već to na kraju, kratko da vas pitam, u neku knjigu? Ako Bog da. Bilo bi greote da ne. Mislim, ja planiram kao makar da posvetim mojim ćerkama i unuci ono knjigu, da mogu da kaže, evo, to je moj tata radio. I mi se nadamo tome. Ali na kraju ja moram da vas zamolim, možda ovo ne radite besplatno, ali da napravite jednu moju fotografiju da se ja osetim na trenutak kao ove zvezde. Je li to u redu? Naravno. Izvolite. Naravno, kako ovo je... To je i čast i zadovoljstvo. Da li napravimo ovako sa Amy? Ali možemo i ovako jednog.
E pa zaista, ovakvu privilegiju. Eto. Evo. Sad ono, kad vidite, možda i ne valja, otkud znam, ali uvijek imaš opravdanje, to je kao iPhone, nisam ja, ili ne znam koje telefon. Ne, definitivno, ovo će biti za uspomenu. Hvala što ste ovog jutra bili naš gost i podelili se ovu informaciju. Super, hvala. A vi ostanite sa nama, vraćamo se za nekoliko minuta, onda dolazi Ivana Jordan.